Pozdrav svima, vežbamo trigonometrijske funkcije zbira i razlika dva ugla, adicione formule. Ako je alfa minus beta jednako pi četvrtina, kosinus beta 17 koren iz 2 kroz 26, beta element od 0 do pi pola, odnosno oštar ugao, odrediti sinus alfa i kosinus alfa. Dobro, dakle dato mi je da je alfa minus beta jednako pi kroz 4 i dato mi je da je kosinus beta jednako 17 koren iz 2 pa kroz 26. Pošto imamo kosinus betu, pronaći ćemo sinus betu jer mi znamo da je sinus na kvadrat beta plus kosinus na kvadrat beta jednako 1. Pa odavde imamo da je sinus na kvadrat beta jednako 1 minus kosinus na kvadrat beta, odnosno sinus na kvadrat beta će biti 1 minus 17 koren iz 2 pa kroz 26, sve to na kvadrat. Pa ćemo imati da je sinus na kvadrat beta jednako, pošto je 26 na kvadrat 676, ja ću ovo jedno celo da napišem kao 676 kroz 676 minus 17 na kvadrat je 289, koren iz 2 na kvadrat je 2, dakle imamo 289 puta 2, a to je 578 pa kroz 676. Pa će sinus na kvadrat beta biti jednako, dakle dole imamo kroz 676, a gore imamo 16 minus 8 je 8, 16 minus 7 je 9, to je 98 kroz 676. Pa ćemo imati da je sinus na kvadrat, odnosno samo sad sinus betu tražimo, jednako kvadratni koren, pošto imamo od 0 do pi pola, to je prvi kvadrat, odnosno bit će pozitivno, tako da imamo koren iz 98 kroz 676, pa će sinus beta biti jednako za 676, znamo da je 26 za 98, pa može se zapisati kao koren iz 49 puta koren iz 2 i to je 7 korena iz 2. Dakle, rekli smo da će biti plus, pa je to 7 koren iz 2 kroz 26. Treba da odredimo sinus alfu i kosinus alfu. Odavde iz ove druge jednakosti koje smo dobili, alfa će biti jednako beta plus pi kroz 4. Pa imat ćemo da je, recimo, sinus alfa jednako sinus od beta plus pi četvrtine. Pa koristeći adicionu formulu imamo da je sinus beta kosinus od pi četvrtine, pa imamo plus sinus od pi četvrtine kosinus beta, dalje jednako. Ja sad ovde mogu da zamenim, sinus beta je 7 korena iz 2 kroz 26 pa puta kosinus pi četvrtina, kosinus od 45 je koren iz 2 kroz 2. Dakle, to uzimate iz onih tabela u zbirkama, pa imamo plus sinus pi četvrtina je isto toliko, dakle koren iz 2 kroz 2 puta kosinus beta nam je data u zadatku, 17 koren iz 2 kroz 26. I ovo će dalje biti jednako. Možda je najbolje da izvučem koren iz 2 kroz 2 ispred zagrade, pa mi u zagradi ostane 7 korena iz 2 kroz 26 plus 17 korena iz 2 kroz 26, što je jednako koren iz 2 kroz 2 puta, dole imamo 26, a gore imamo 7 plus 17 je 24 korena iz 2, pošto je koren iz 2 puta koren iz 2, 2, skratimo ga sa 2 i ostane mi 24 kroz 26, ovo mogu da podelim sa 2, pa će to biti 12 kroz 13. I eto, dobili smo da je sinus alfa 12 kroz 13. Sad tražimo i šta se još traži, kosinus alfa,
Pa da ne bi ponovo adicione formule, možemo, dakle, s obzirom da je kosinus na kvadrat alfa plus sinus na kvadrat alfa jednako 1, dakle, isto kao malo pre kad smo radili, dakle, imat ćemo da je kosinus na kvadrat alfa jednako 1 minus sinus na kvadrat alfa, odnosno 12 trinestina pa sve to na kvadrat. Sledi da je kosinus na kvadrat alfa jednako 13 na kvadrat je 169, pa ću pisati 169 kroz 169 minus 144 kroz 169. Kosinus na kvadrat alfa bit će jednako, dole imamo 169, a gore kad ovo oduzmemo 25. Pa sledi da je kosinus alfa jednako kvadratni koren plus minus, ali uzet ćemo plus pošto imamo prvi. Imaćemo da je kosinus alfa koren iz 25 kroz 169, što je jednako 5 trinestina. I pronašli smo i kosinus alfa. Idemo na drugi zadatak. Dakle, ovdje imamo da su alfa i beta veće od 0 stepeni, da je alfa plus beta jednako 60 stepeni, kosinus alfa je 11 trinestina, a mi treba da iznosi kosinus b. S obzirom da imamo kosinus alfu, lako ćemo pronaći sinus alfu, dakle kao i malo pre, sinus alfa će biti jednako, ajmo vam ovako kvadratni koren, pa imamo 1 minus, dakle kosinus na kvadrat alfa. Pa će sinus alfa biti jednako, kvadratni koren, 1 minus 11 kroz 13, pa sve to na kvadrat. Pa će sinus alfa biti jednako kvadratni koren, pošto je 13 na kvadrat 169, 1 ću zapisati kao 169 kao 169, to radim da bi dobila iste imenioce i da bi odmah oduzela, 11 na kvadrat je 121. Pa je sinus alfa jednako, dakle kvadratni koren, dole imamo 169, a gore 9 minus 1 je 8, 6 minus 2 je 4, pa je to 48 kroz 169. 48 možemo zapisati kao koren iz 16 puta 3, pa kroz koren iz 169, što znači da je sinus alfa jednako 4 korena iz 3, pa kroz 13. I sad kad smo to našli, vraćamo se na ovaj drugi podatak koji imamo. Iz ovoga mogu da zaključim, dakle, tražimo kosinus betu, pa ću pisati da je beta jednako, dakle, iz ove jednakosti, to će biti 60 minus alfa. I sad imamo da je kosinus beta jednako, u stvari, kosinus 60 minus alfa, 60 stepeni minus alfa, pa primenom adicionih formula sledi da je kosinus od 60 stepeni, kosinus od alfa, pa sad stavljamo plus, sinus od 60 stepeni, sinus od alfa. Pa će ovo dalje biti jednako, dakle kosinus od 60 je u stvari jedna polovina, pa imamo jedna polovina puta kosinus alfa smo dobili u zadatku, iznosi 11 kroz 13, pa imamo plus sinus od 60 bi trebalo da je koren iz 3 kroz 2 i imamo sinus alfa, to smo dobili 4 korena iz 3 kroz 13. I sad samo ovo da izračunamo. Dakle, imamo 11 kroz 26 plus koren iz 3 puta koren iz 3 je 3 i puta 4 bit će 12 kroz 26, što je jednako. Dakle, dole imamo 26, 11 plus 12 je 23. I ovo je naš konačni rezultat. To je sve za ovaj video. Pozdrav!